pozdrav svima, evo mene opet u kući. Sad odo do prodavnice. Odo u prodavnicu da uzmem sebi sok, čips, nešto, ne znam ja. Čisto da imam šta pojest i popit dok radim maturski, jer moram za matur to odradit. Moram sutra priložit tih nekih 4-5 stanica. Tako da, ono sad prodavnicu. Ja ovdje došao sam iz prodavnice. Sad odam radit taj maturski i moram izrendat video od juče što sam snimio, ali desila mi se jedna jako zanimljiva stvar. Naljutila me dosta. Šta se desilo? Desilo se to da sam ja pošto imam hard disk od 70 giga, a imam eksterni na kompjuteru od gige, terabajta. I Corel nije, uvijek mi se ono palo kad pravim video, palo mi se da nema memorije na C disku. Toliko da sam odlučio, aj prebacit ću Corel ovamo i riješću problem. Corel 11 giga drži i ja prebacim i kontam tamo kad instaliraš, no odrediš program, odrediš gdje instalirati program i hajde stavim, prebacim tamo i izbršem ga tamo u instalaciji, znači u control panelu. Ja tamo uđem, hajde upalo se neki dan, to je neki dan. Ja juče uzeo da napravim, izrendam, da skratim video. Ja palim neće. Ja sam 10 instalacija Sony Vegasa i Corela skinuo, nijedna mi nije htjela. Ne možeš skinut da ti, ne znam se ko, i sreća, ja ugleda, piše kao setup files, imaju dva foldera. Sad ću vam pokazat, znači imaju dva foldera i jedan je ono, kako zove, folder programa, jedan je setup files. Tako da ja tamo vidim setup, ja pokrenem, počne s instalacija i hajde dok se instalira, ja na desktop, kad na desktopu onaj Corel, hajde kontam ostao ona prečica od starog na C disku, nije ovo od ovoga na eksternom. Ja upalim, počeo se palit Corel. Ja molim Boga da se ne upali, jer ja sam čitav dan instalirao 60 programa i na kraju nađem instalaciju. Ono se upali. Znači ja sam čitav dan juče izgubio na gluposti. I evo, kao što vidite, nije ovdje, samo sekund, to je eksterni taj i ovdje je Corel, još da vidim, evo ga. Evo vidite, setup files, tu otvorim ovdje, pokrenem instalaciju. I ono se poče instalirat, rekao, kako me naljutilo. Imao sam Sony Vegas 13, Vegas Pro 14. Vegas Pro 14 još jedan. Skinuo Corel Video Studio Pro X6. Corel Video X8 Ultimate. Ne znam šta viš nisam skinuo. I haj, vjetit. Uglavnom, eto sada to radit. Kupio sam sebi jednu vitamin. I čips. I idem. Da, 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 da
sam taj maturalni. Mislim, sam ga završio, uradio sam 5 stranica, sad odo video od neki dan, to je juče, ja mislim, je prekiče odradit, brzinski je video, nije nešto puno rad, tako da, eto, odam na brzinu to riješiti. Za danas sam odradio sve, koliko ja znam. Tako da, eto, vidimo se za neki 15-20 minuta, zavisi koliko mi to treba ne, koliko mi vremena treba ne da to odradim. Tako da, eto. Now watch me, nae-nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nae-nae. Why me do it? Now watch me whip. Kill it. Trenutno je 11 sati i 20 minuta. Ja sam završao, sve mogu završiti. Malo sam gledao nešto na YouTube, sam tamo igro igrica. Bilam da sadno i nisam zapravo sjetio se, zaboravio odjaviti video. Tako da, eto, hvala vam što ste pogledali još jedan vlog. Ne znam, možda ću ga sad čak otići editovat, da sutra ne moram. Jer sutra kad dođem iz škole, vrlo moguće da će šišat. Tako da, možda ću vas ponijeti sa sobom. I hvala vam što ste pogledali još jedan vlog. Vidimo se u sljedećem. Ćao.